Savo, imamo ozbiljnog rivala, derbi kola svakako. Pa u svakom slučaju, dobar dan svima i od mene. Pozdrav i dobrodošao. Hvala. Pa u najkraćem par rečenica pa ću prepustiti vama pitanja. Još jedna u nizu teških utakmica za nas i praktično još jedan derbi gdje će nam biti potrebno sve ono što smo praktično radili u prethodne dve utakmice protiv Čukaričkog i TSC. Čak u nekim segmentima ili delovima igre verovatno će biti i komplikovanije jer je ekipa Radničkog ima još možda za nijansu veću agresiju. Ono što nam je dodatni problem za utakmicu su dvojice igrača sigurno neće nastupiti zbog četiri žuta kartona Ilić i Kovač. Još uvek nismo 100% sigurni kada je u pitanju situacija sa Nathom, tako da i sa te strane ćemo imati jedan dodatni problem, ali suočavali smo se sa takvim problemima iz utakmice u utakmicu prethodnih mjeseci i po dana i nekako smo pronalazili načine da dobijemo te utakmice i ova je značajna kao i sve prethodne i bilo bi jako, jako dobro za nas da ostvarimo dobar rezultat, pogotovo što posle toga sledi pauza i odmor dve nedelje gdje bi dodatno mogli da iskoristimo to vreme da popravimo neke stvari. Tako da eto, to je u najkraćem što se tiče ovog uvoda. Dobro, pre nego što počnemo sa pitanjima, hvala. Samo atmosfera na prethodnoj utakmici bila perfektna, priželjkujemo da barem dobar deo navijača ponovo bude na stadionu. To bi bilo idealno. Vjerujem da će biti baš u tom broju, ali ja negde verujem da će taj broj rasti iz utakmice u utakmicu, a to opet u najvećoj meri zavisi od toga kako ćemo mi izgledati iz utakmice u utakmicu, jer će narod i publika i navijači to da prate. Tako da mislim da smo za sad ispunili neka očekivanja, bar za ovaj prvi period, i ta nova energija koja se pojavila sigurno da je veliki plus i bilo bi jako značajno da i sutra imamo dobar deo navijača, možda ne kao na prošloj utakmici, ali sigurno to znači domaći teren je nešto što treba da bude jedna velika prednost nama u svim utakmicama, pogotovo u ovim utakmicama u kojima se susrećemo sa ekipama koje imaju dobar kvalitet, tako da ja se nadam da će sutra biti jedan dobar ambijent i nova prilika za dokazivanje. U redu, hvala. Počeli li sa pitanjima, sam izvinjam se, mikrofon je tako, imamo ili? Izvoli, pošto sam ja novi priče, molim te predstaviti. Poštovanje, dobrodošli za početak. Hvala. Vama. Gospodin Miloševiću, Feđa Dudić je pokazao da zna da vodi Radnički, da je prošle godine bio hit prvenstva, ove također vezane četiri dobra rezultata u nizu, tri pobede i remi, Partizan sa druge strane šest utakmica bez poraza. Da li navijači mogu da očekuju utakmicu nalik večitom derbiju ili za oktavu niže, što se kaže? Pa jako teško. Nemoguće predvidjeti. Fudbal je najzanimljivija stvar na svetu zato što je nemoguće predvidjeti u kom smeru će da krene utakmica. Onog momenta kad pođe ona lopta sa centra, prosto je nemoguće sve predvideti. Neke smernice, da, možemo da kažemo da je to ekipa koja gaji ofanzivan fudbal, koja je dobro nameštena, dugo igra zajedno, znaju šta rade, sve opet zahvaljujući treneru, i rezultati koje postižu u kontinuitetu govore o tome da imaju stabilnost u većini stvari koje rade na terenu. Tako da nešto slično sa čime smo se susreli pre neki dan protiv TSC i također nešto slično što smo sa čime smo morali da se suočimo na utakmici protiv Čukaričkog. Dakle, još jedan nezgodan protivnik, razlikuju se, naravno ne bih zalazio u detalje jer imamo i mi neke stvari sa kojima želimo da ih iznenadimo. U svakom slučaju jedan rival za respekt i sigurno da pored ovih izostanaka koje imamo, da će nam ova utakmica biti također u rangu težine kao i ove prethodne dve. Mogu samo da ponovim da ambijent u ekipi je jako, jako dobar. Te posljednje dve utakmice, koliko god bile teške, u stvari je možda dobro što su bile teške, jer su nam donele još bolji ambijent i još malo veću veru i samopouzdanje kada je u pitanju naša ekipa. I nadam se taj domaći teren da može da nam donese određene stvari i naravno uz maksimalno zalaganje svih 90 minuta i veru da možemo, mislim da možemo do dobrog rezultata. Rekli ste pred utakmicu sa TSC-om da očekujete da vaša ekipa igra
barem za 10% bolje u odnosu na ranije. Očekujete li isto i sada, pred radnički 1923, ali u odnosu na TSC, naravno? Pa s obzirom da ste vidjeli par dana posle toga snagu TSC-a pravu, mislim da mu ovaj put ne moramo 10% gore, bilo bi dobro da ponovimo tu igru protiv TSC-a. Naravno, uvek uz neke korekcije, uvek ima stvari koje mogu da se poprave ili da se koriguju, ali generalno nivo igre koji nam je potreban je taj otprilike protiv TSC-a. Da, vidimo dalje, da. Možda mogu ja da postavim jedno pitanje pre nego što prosledi mikrofon. Izostanak Mihajla Ilića nameće dva pitanja, poziciju štopera i poziciju bonusa. Da li ste o tome već nešto pripremili? Da li biste otkrivali? Ne bih otkrivao, pripremili smo već pre dva dana, da. Dobro, idemo još. Baš kada je u pitanju štoperska pozicija, u poslednjih nekoliko utakmica videli smo na njoj i Kervina Arijagu, da li možemo da ga očekujemo i sutra, odnosno da li je on rešenje do kraja sezone za to mesto? To ćemo tek da vidimo, za sad sam prezadovoljan sa načinom na koji je odgovorio zahtevima na toj poziciji. Podsjetiću vas da to nije nova pozicija za njega, on je kontinuitetu igrao skoro godinu dana pre nego što je došao Partizan na poziciju centar halfa, tako da nije baš da sad se nešto hvalimo da smo izmislili toplu vodu. Momak koji se i na toj poziciji, da, može da igra i na poziciji zadnjeg veznog, ali i ta pozicija mu je i dobro poznata i dobro se snalazi na njoj, tako da za sad to ide dobro. Ja ne mogu da vam odgovorim u kom smeru će ići sve, pričao sam već puno puta u prethodnim nedeljama da moramo da gledamo samo prvu narednu utakmicu i da se fokusiramo na nju i da te dugoročne planove ostavimo tamo za posle, za decembar. I još jedno pitanje, takođe malo prepomenuti, Mihajlo Ilić je juče izostavljen sa spiska mlade reprezentacije, bio je redovan na prethodnim okupljanjima. Kako vidite tu odluku novog selektora tog tima, Aleksandra Kolarova? Pa ne mogu da komentarišem, to je stvar trenera ili novog selektora u ovoj situaciji, zaista. Ono što mogu da kažem je kada je u pitanju naša igra, da poslednjih dve, tri utakmice Mali Ilić odlično odigrao, da mislim da ima još puno prostora za napredak i da jeste neko na koga treba da računa srpski fudbal. Dobro je po meni što se vratio Partizan da igra utakmice nego da sedi tamo na klupi ili na tribinama i vidi se da iz utakmice utakmicu napreduje. Ima fenomenalan potencijal i sigurno će njegovo vreme doći i ovo ne mora da znači ništa. Uopšte, nije sad pozvan, bit će pozvan na sledeću. Ako bude igrao u kontinuitetu i dobro, ne sumnjam. Sa druge strane imam novog selektora kome također čestitam i želim mu svu sreću, sa Saletom sam veliki prijatelj i nadam se da će dobro početi. Jako teška i zahtevna uloga selektora mlade reprezentacije, ali veliko i ogromno ime sa velikim iskustvom, tako da želim mu svu sreću. Dobar dan i poštovanje, Luka Kaleđić, Meridian Sport. Jedna od potencijalnih opasnosti u ekipi Radničkog su i bivši igrači Partizana, Bogdan Mirčetić, Aleks Janković, pa eto, da li ste njih apostrofirali svojim igračima i opet kako gledate na to, eto, Partizan ispustio neka dva, pogotovo eto Mirčetića, potencijala i bonusa u neku ruku. Pa nismo ga ispustili, imamo još opciju da ga vratimo, tako da mislim da ćemo tu opciju iskoristiti. Jeste to problem, o tome sam već pričao i mislim da nije momenat. To su neke stvari, kada je u pitanju strategija kluba koja treba bude, za razliku od ovog što ja trenutno radim, od utakmice do utakmice, nešto što je dugoročno. A tome će biti priča i na u pauzi, jer dok je prvenstvo, kad počne prvenstvo, već su vam sužene mogućnosti, igrači su koji su tu, tu su, koji nisu, nisu tu i bespredmetno je gubiti vreme i energiju na takve stvari, ali Mirčetića znam dugo već i znam koji potencijal i nije samo on. Bilo je tu dosta stvari, da ne zalazim, ne mogu ni da se bavim svi tim stvarima definitivno, ali ono što znam je da imamo opciju da ga vratimo u decembru i ako budem tu, potrudit ću se da on bude ponovo u Partizanu, da.